na mišku, bro. Ceo branduk je... Ekipa broj 1, ne hoće sad da staviš grofa na bolje mjesto. Ne, ne, to je. Sam sila prilike. Ma mi ne, idem. Što se reklo, u potencijalu... Opet čekamo Abadžiju. Čekamo svi. Da. Da ga čekamo za ovo. Ajdemo polako. Prva stanica. It's mine. E, neka mu je Bogu pomoći. S ovim samo Bog možda im pomoga. Imamo dvojice lako. To tu, papa.
rekli smo da je odvojila. Možda su negdje bila. Ono jedno zadnje mi se čunio pomažao. Ne znam da smo možda njega pucali pa da mi une unutra da vidim. Vladice, mislim da je ovo restoransko. Jedno nazimče. Za ražanj. Jedno 30 kilo, a? Da. Najlepše za ražanj. Čestitam. Hvala, brate. Iako bez štapova, uspjeli smo da ostrijelimo jedno nazime. Bila je krmača sa njima, ovo se dvojilo u stranu i njega smo upucili. Ali, mi to odvučamo do čeke, pa da sačekamo, možda bude i kojata. Znači ovdje je ulaz. Iako je kost, 30.06, zrno Fox, ta izlaz, obilan krvni trag, nije otišlo ni milimetra. Tude sam pucu, tu je i ostalo. Sve je sad vremena kasnije. Kasnije? Teko. Pa 7-7 će krenuti ti večer za krenicu. Ja sam mogu spavati sa to vreme bez problema. Znam da neko neće spavati mirno. Idemo da probamo da nađemo. Idemo da probamo da nađemo ovoga. Mislim da je malo niži pogodak, ali... Vidjet ćemo. To je bilo ovdje, ne? Thank you.
da je ovdje gustiš, nisam optimističan. Rekao, gusto je ovdje, nisam optimističan, da je ušao 10 metara. Mi ne možemo proći. Idemo po onom drugog. Tako da, idemo po onom drugog da imamo šta je uradio. 8.57. Ipak je to sigurniji kalibar od ovog. 30.06. Ne, to je ništa. Samo da kažem, trebalo ovo i pogoditi na 140 metara. Treba. Sva sreća pa je kao pravi. Ne. Mladi šakal. Pa ja mislim da, šta bi bilo da je veliki, aj. Ne bi mu prvi imao prostija. Ali... Ništa, idemo da... Keko, 12 grama, te metala. Otvara sve živo. Cigla, bog te. Ovo je se otvorio na ulazu. Ništa, idemo po ovu našu dvojicu SS-ovaca i doručak.